Pa ne, da idu od jednog do drugog, to tako nikome ne Da ide. su spremne na sve i da Osjeća. ulaze. Jel unutra još neko šta? Ovde. Motorić i Petrski. Molim. E, daj jebot. Ne, ne, to to. Pa to je, stani se. Daj sledeću nedelju da dođu, a? Što? Brate, možda ću ne igra da... Pa, stavili smo te već, treba malo. Aj, zadnji. Ajde, vidi sa Zvezdanom, samo reci kad šta. Evo, pa samo preči. Pa, zato što, sa Zvezdanom, sa Miljanom, bre. Da budem poslednji. Tamo. Ali poslednji su ovi klinci i to. Prvo idu jake, ono, znaš. A kad je to? Nećemo dugo, brate, što. Na polovini. Sad ću ti. Jeste, ko? Evo, sad ću ti kažem, gledi. Nema vezu. Ne vidi. Opušteno. Ti si drugi gost, brate. Važi. To je to, posle. Jel nisi? Jel može tamo, a? Si bio u WC-u? Pušio sam, pušio. Uaj. Pohađaj. Nisam te pohađaj. Lezi, lezi, lezi. A, gaće mi mokre, bre! Što si retardiran? Nisam znao da nosiš gaće. Ana se upiješ kila. Drvo, možeš li zameniti Ana pokaži. Drvo, možemo li neki zadatak da bi Ana dobila pampers pelene? Za početak je, možda nam se javiš da ti čujem glas, nisam nikad... Drvo! Želim zadatak, drvo! Da mu jebe mamu, može? Drvo, želim zadatak! Sad će ti drvo tu, jebi ovako. Hajde, lezi. Nemo ga ujeda. Prvi put. Lezi, bojna, ne možeš. Ja? Drvo, javi se ovako dobrim ljudima. Stvarno grešiš što se ne javiš. Sad ih ima šest. Sa mnom nikad, verujem. Aaaa. Nikad. Aaaa. Nikad. Zanimljivo. Da. Neko nekog zove na kafu. Nikad, veruj mi. Posle svega... Lezi, bojna. Čekaj, možda malo kažem ljubavi, možda mi sam čuvi. Dobro, to je bilo, ali... To bi ti bilo zadnje. Šta bi bilo zadnje? To da si rekao. Da, misliš? Da, to je pošto. Priješi malo Sanja snimaj. Ne. Sanja. Ne zaslužuješ ništa, veraj mi. Da. Ne, mene, jedem se, jebaš i to je to. Ja mogu da te volim kao Boga, jednom kad mi sjebaš tu. Kako će bi sjebat? Kako da se sjebim kad nisam bio s tobom? Šta, bez obzira? Kako? Kako? Jel? Reci kako? Pa, to je gore što nisi. Ko te ovuju ovdje? A? Da, i kad ti... Ne. I šta to znači? Ne, nisam. Šta to znači? Da treba nisam od jedne do druge? Ne, nisam. Ne, nisam. Ne, nisam. Ptičice, moja mila. Pa tu je gore, da bi stalo divan, a hoće stvarno da budeš, pa nema te... Ne, pa nisam rekao da hoće da bude, nemoj mi stavljati riječi u usta. Ne, a nećeš? A šta hoćeš? A hoće, jel ti nećeš? Pa, a što bi pitanje na pitanje pitanje? Pa nemoj stekao sa mnom, jel ti nećeš? Nemoj, pa nemoj zajebavati. Sada više ne. Sada više ne, jednom si nas jebuj, to je to.
Debijele, moj mi gleda tako sam. Ti se praviš glup. Ti se praviš glup, a nisi glup. I ti sad od mene hoćeš da napraviš budalu, hoćeš sebe da opereš, a ne možeš sebe da opereš. Ne možeš ako muvaš mene i pričaš meni da ti se ja sviđam, da ideš da ljubomorišeš bivše i da se ljubiš sa trećom devojkom i kraj. Sviđaš mi se u nekom smislu, u istom kako se ja tebi sviđam. Kurec. Pa dobro. Ajde. Pa onda... A ne, da ustaviti... Pa ja nisam... Ja nisam bila, nisam... Ja nisam tebi rekla... A nisam, vidi, evo ovako. Šta radiš ti? Ništa. Ja završila sa tim. Ne znam, otvori. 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 Gdje znaš? Ozbilj. Lažiš. Dobre! Tako je, gdje si našao? Gdje si našao? Ako si, to je naš, od koga je to? To je od Sandi, ostalo prošle godine, ako si. Idi vidi, ima još. Koliko imamo tu, ko si imamo? Top. Idi... Evo je blago od tebe. Idi vidi, ima još, verovatno, to je od Sandija. Stavi se sebe u situaciju ovako. I devoj me prekidaš sad. Da sam ja došla tebi rekla, zidješ mi se, nja, bla, bla, bla. I da si ti meni rekao, dobro, okej, sve super, meni prija sve to, ali ja još nisam spremna na to zbog nekih stvari i neću da srljam u to. Stani! I neću da srljam u to i nisam siguran u tebe, Ana. Stani! I nisam siguran u tebe, Ana. I ja kažem, okej, važi. Ja posle pola sata odem ljubim se s drugom ribom ili ljubomorešem bivšem. Stavi se u situaciju. Nisam pravo. Jesam. Zato što sam pola dana tebi pričao o toj situaciji da ja isto... Trenutno ne želim ništa zbog tvoje te situacije. Znaš sam. Dobro, i ja to znači da možeš da se buvaš umeđu vremenu s drugima. A drugu polovicu dana želiš da izvučeš iz mene, da ono kažem. Ja kažem i juče, i danas, i tad. Da ne, ja te pitam da li to znači, da li to znači da kad nešto, evo... A ti što treba ti nećeš, da kažeš, okay, ne ti nećeš govoriš. Zbog toga. A ti ne govoriš ti nećeš, što treba da kažeš. Sani, ti nećeš zbog toga. Ne, ja sam samo rekao da neće ništa tajno, neće šifre, jer mi je toga, od toga muka. Dobro, ali, i to moraš da razumeš. Ako to ne razumeš, to jebi ga. Ali ti meni gledaš kroz tvoj prethodni neki odnos. Ne. Kakve ja svim imam veze. Pa, ali ti to radiš. A gledaš, meni je još, znači, gledaš meni... Ali bilo, ne mogu da te gledam drugačije kada radiš potpuno istu stvar. Ne radim ništa, nisam uopće s tobom. Zato što ti jedini dobro. Nije ni on bio sa mnom. Da, ali ti ništa drugo nisi imala osim to. Razumiješ, tako da nije sad pričamo o to. Vidi, tema Marko je završena i tema Marko mene zanima. Ali ne pričam, ja Marko ne postoji. Osam, ti dosta to četiri puta spomenuo. Ne, ja ti kažem da ta tema više ne postoji kod mene. Apsolutno, ni u pozitivnom, ni u negativnom smislu. Jednostavno, pretvrdana osoba ne postoji. Jesam spomenuo to. Jesi, indirektno, konstantno. A druga stvar... Nikako. Eto, to radim. Samo pričaš što ti odgovara. Šta bi ti rekao sad, evo, dešava se si, ne, evo, nisam ja. Nebitno, evo, Sofija Una priča kako je se sviđa rodni. Okay. Šta si rekao, na čije je to? Od Sandija prošle godine. Brate. Priča uporno da je se sviđa... Priča uporno da je se sviđa rodni. I super. Pola sata ode, ljubi se sa Danielom. Šta bi rekao za tu osobu? Ne mogu da sam rekao. Šta bi rekao za tu osobu? Nemoj. Pričam. Pa pričam. Šta bi rekao za tu osobu? Aj ponov. Sofija Una ustaje sad i priča da se sviđa rodni, bla bla bla, cima se, muvaka se i ostalo. I posle pola sata ode, ljubi se sa Danielom. Šta bi rekao za Sofiju Una? Ovo ništa te nisam čuo. Šalim se. Evo vas. Vrati se! Prvo mora znat kakav je rodni da možeš reći nešto. Ne pričam o tome, znači nemoj mi te igrice i pitanjem okay, na pitanje. Evo, okay. Direktno ako, mi odgovori. Evo, direktno ti govorim. Šta je njemu Sofija Una rekla? Sofija Una želi. Ide po kući. Sofija Una nešto želi, ali... Nijednom neće to da prizna i kao pušta ga. Onda rodni apsolutno može raditi šta hoće. Ne, nisi razumeo, nisi razumeo. Eto kako ja to razumeo. Ne, nisi razumeo, odgovaraš mi ono što tebi odgovara. Također i ti.
Istu, pitam te, da, Sofija Una ustane. Pa ja te pitam. Sofija Una ustane i kaže, sviđa mi se rodni. I muva se sa rodnijem. Ne dešava se ništa konkretno, ali se muvaju. Dobro. I odjednom ode ljubi se sa Danielom. Šta bi rekao za Sofiju Unu? Kakva je to osoba? Pjana. I? Pjana. I? I? Pjana i... I? Hajde da kažemo u neku ruku, možda malo povrijeđena, zato što nije dobila od ove druge osobe odgovor. Nikak. A zna da postoji odgovor. Zašto bi morala da dobije odmah odgovor? Možda jednostavno ne želi da... Pa bilo kakav odgovor. Srlja u bilo šta. A ne. Ti si dobio odgovor. Ne da radi nešto što je ne pričamo sad o tebi, ali ti si odgovor dobio. Ja pričamo se. A ne pričam ja o tebi. A ja pričam. Rodni je dobio odgovor. A ti nije ćeš više šifre, a meni samo u šiframa. Ajde direktno budi. Pa evo da je... A šta je odgovor? Evo, direktno je sam, samo sam promenila uloge. Koji je tvoj odgovor? Vidi, ako momku nije dovoljno da skonta, da kad mu neko kaže prijaš mi, cool mi je s tobom, da blejim, da sedim, da se grlim, da se zezam, da provodim vreme s tobom. Da, ali ustane za stolom, kažeš nema nikakve emocija. Poslije, pa nema emocije, ja ne može emocija da bude još uvek. Koji kurac? Ako sam ja usto rekao ima, a ti nakon mene dođeš kažeš ti emociju, Bilal. Pogrešno si se izrazio, nemaš ni ti emociju. To je sviđanje, to nije emocija. Znaš koliko treba do emocije? Pa da, eto. A o tome ti pričam. Ali mogla se ti reći, eto, sviđanje. A ne, tako da ispadne. Ali nisam mogla da kažem nešto u tom momentu što u tom momentu nisam osjećala. A nisi osjećala u tom. U tom momentu ne. Jes. Jes, sad nisi isto. Ne, nisam sviđanje, ali osjećala sam da mi priješ. A šta si nakon počela osjećati? To sad više nije bitno. Da, bitno. Pa nije više bitno. Da, bitno. Pa meni posle onog sinoć nije ništa bitno.